Niko nije očekivao da će baš oni više neće biti deo kolektiva. Kao i svake nedelje, ponedeljkom uveče tradicionalno se biraju omiljena osoba, ali i po trčci. Ovo nedeljni vođe Milena Kačavenda svojom odlukom da pošalje njih dvoje pomrsile konce mnogima, njen izbor šokirao je mnoge. Ajde ovako, neka ustane Jelena Marinković, Uroš Stanić, Sneža i Darijan, Lepi Mići, Ivan, Anđela i Luka Majčica, neka sednu Sneži i Darijan, Ivan i Mići, mogu da sednu moju potrčnicu Anđela i Luka Majčica, rekla Kačavenda. Više ništa ne očekujem, ja sa njim neću imati nikakvu komunikaciju. Ovaj dečko ne prestaje da me uhodi i da mi dobacuje, ja te sada molim da prestaneš to da radiš. Nemoj me uhoditi, ne želim s tobom komunikaciju. Da li može to da dopre do tvog mozga? Rekla je Anđela. Važi, rekao je Luka Majčica. Mislim da se Anđela igra sa svima, Bojana se zaljubila do kocke, Anđela je glumica, rekla je Kačavenda.